Svi podržavaju ovakvo rešenje. Dejan Dragović tokom braka sa Dalilom 5 godina nije bio u dobrim odnosima sa porodicom zbog nje, te se za to vreme živeo u kući u Gornjem Šepku. Sada nakon razvoda zna se da se vraća u Veternik i da će se sobom najverovatnije da povede i Aleks. Međutim, nakon što ga javno prevarilo lijariti u zadruga sa Filipom Carem, Dejanova majka Biljana, otac Goran i brat David Dragojević pružili su mu podršku, a potom je ušli u Belu kuću kako bi mu pokazali da su tu za njega posle svega. Nakon toga Dejan je istakao više puta što je izgubio odnos sa porodicom i što im Dalila više nije prepreka, te je otkrio da se po završetku rijalitija vraća u porodičnu kuću u Veterniku. Ne bih smeo ni da posetim našu kuću, saplao bih se na prag i ne bih mogao da se dignem 7 dana. Teško bi mi bilo, ipak su tu velike uspomene, ali život pravi puteve na meni da vidim kojim ću krenuti. Neka nosi sve, ne treba mi ništa od nje, ostali su mi samo telefoni koje želim. Ja se vraćam u Veternik. Znam da sam tamo uvek poželjan, imam svoje ljude tamo, imam i par ideja čime ću se baviti i vidjet ćemo još, ali želim da se potpuno izgradim. Tamo imam svoje ljude, govorio je Dejan. Ja kad uđem u Veternik, jedva čekam da se vratim. Žao mi što sam ispalio neke ribe. Ja odlepit ću šta mi se sve ovde izdešavalo, govorio je Dragojević. Sa druge strane, njegova majka Biljana konačno može da odahne. Ona ne krije koliko je srećna što će mlađi sin ponovo biti sa porodicom, te istaka da ga svi jedva čekaju da se vrati kući. Svi te čekamo da se vratiš, napisali Biljana u jednoj objavi. Inače, Dragojević imaju porodičnu kuću u naselju u Novom Sadu, a nekoliko puta smo imali prilike da vidimo kako izgleda njihov dom koji ode utisak topline i ušuškanosti. Dejanove komšije su takođe presrećne što će se konačno vratiti u svoj kraj gde ga i tekako podržavaju i vole. Dejan je oduvek bio divna duša, uvek se javio svima, pričao. Hvala Bogu što se otarasi one veštice, njegova majka konačno ide Veternikom uzdignute glave, a pre samo par meseci žena nije izlazila iz kuće, stalno je plakala, rekla je jedna starija komšinica. Pratili smo šta se dešavalo u zadruzi, sada je dečko pronašao mirnu luku i drago nam je svima ovde zbog toga. Oni su super ljudi, mislim da nije trebalo da priredi roditeljima i bratu sve ono, ali jasno je da je to Dalilino maslo. Podsetimo, Dejan je veoma teško podneo krah ljubavi sa Dalilom, ali je pre nekoliko dana započeo vezu sa Aleksandrom Nikolić. Ona takođe jedva čeka da ode u Veternik, te ne krije da priželjkuje zajedničku budućnost sa njim. Šta misliš kako njegova porodica sada gleda na ovu priču sa tobom, pita voditelj Aleks jednom prilikom. Mislim da sam fair i korektna prema njemu zaista. Nadam se da imaju lepo mišljenje o meni jer sam se njemu stvarno maksimalno posvetila. Imam lepo mišljenje o njima i njegova mama mi baš deluje cool. Jedva čekam da odem u Veternik, zašto da ne, odgovorila je ona.